obrazovanje i da kulturna produkcija Beograda imaju pravo zgrade da prave. Drugog dana 18. naučnog skupa Tehnologija, kultura i razvoj još 14 autora je predstavilo svoje naučne radove. O dugoročnim aspektima naučne saradnje zemalja jugoistočne Evrope govorio je profesor dr. Dragan Domazet. Pre dve godine iniciran je program SERA AI. To je poseban jedan projekt Evropske komisije. Poseban je u tome što obezbeđuje saradnju ne naučno-istraživačkih organizacija iz jugoistočne Evrope, nego direktnu saradnju Ministarstva za nauku i telekomunikacije ovih 10 zemalja jugoistočne Evrope. Sa zadatkom da razmene iskustva o programima koje imaju, od manje više svi imaju slične programe, da identifikuju koja je najbolja praksa, da razmene iskustva, da razmene mnoge podatke, da formiraju zajedničke podatke i baze podataka o istraživačima, tako dalje. Tako da ima niz kratkoročnih akcija koje u ovom trogodišnjem projektu se upravo sada rade na tome, ali se pripremaju nekoliko dugoročnih akcija koje će biti i posle završetka projekta koje se planira za april sledeće godine. Konkretno, ja sam na ovoj konferenciji dao jednu od tih informacija šta je ono što se priprema za taj period posle završetka projekta, a radi se o jednom pozivu za naučne projekte iz oblasti takozvanog naučnog cloud computinga. Naučni cloud computing treba da obezbedi istraživačima iz ovih 10 zemalja da zajednički koriste računarske resurse kad su im potrebni, i to onako velike resurse koje možda svaka institucija nema ili nedovoljno koristi kad ih ima, i na taj način želimo da omogućimo svakom istraživaču ovih 10 zemalja da ima praktično sve ono što ceo region ima, jer cloud computing to omogućuje. Vi koristite računar, neki koji ne znate gde je, koristite softver koje oni imaju, koristite usluge koje oni imaju, a mislite da je to koliko od vas, a to je možda sasvim u nekoj drugoj zemlji. Tako da želimo da našim istraživačima tako jedan servis omogućimo, i zbog toga Srbije i učestvuje u ovom projektu, i mi smo na neki način i predlagači takvog jednog projekta i sada se pripremaju detalje poziva. Konkretno, svaka od zemalja finansira svoje učešće sa 50 do 100.000 evra, znači ukupna vrednost programa je 750.000 evra. Od toga nijedan od projekata ne sme da bude skuplji od 150.000 evra. Najmanje tri zemlje moraju da učestvuju iz ovih 10 zemalja da učestvuju u tom pozivu. To očigledno nisu velike novci za kupovinu opreme, već pre svega se polazi od pretpostavke da oprema već postoji, ali treba kroz saradnju da je bolje koristimo i da direktno povezujemo naučnike koji rade istraživanja koje zahtevaju velike računarske resurse. Bilo u oblasti genetskih istraživanja, meteorologije, računarskih simulacija i tako dalje. To nije važno. Tako da očekujemo da se oni povežu i da prijave te projekte. Očekujemo da se to dešava u drugoj polovini sledeće godine, a da projekti počnu da rade od 1. januara 2013. Mislim da je tokom ova dva dana prezentacija radova i naučna rasprava koja je trajala pokazala izuzetno kvalitetan nivo i jako su diskusije bile sadržajne, sučeljavanje mišljenja, kritička jedna rasprava, tako da smo posebno zadovoljni i sa brojem saopštenih radova i sa prisustvom stručnjaka i naročito sa jednom kritički odgovornom raspravom o tome koliko javni poslovi moraju biti odgovorni i kako se moraju evaluirati i kontrolisati. Do sada smo bili svedoci, tako da kažem, činjenice da je politika zemalja u regionu najviše uticala na intenzitet, procenat međudržavne saradnje. Da li ovo vreme u kom sada živimo i ovo koje dolazi, da li se možemo nadati da dolazi do jednog obrnutog procesa, da će neophodnost
međudržavne saradnje uticati i na kreiranje političkog ambijenta vladajućih struktura ili njihovu transformaciju u zemljama u regionu, koliko je kriza tome doprinela, obzirom da je to tematika u kojoj ste učestvovali kao koautor, i isto tako ulazak u Evropsku uniju? Pa svi teorijski i praktični spoznajni ovaj momenti govori o tome da je kooperacija izuzetno važan moment, da je svet jedna kooperativna struktura, međutim još uvijek se za prostor Zapadnog Balkana ne može tvrditi pouzdano da je međudržavna saradnja popravljena. Svakodnevno smo svedoci pojedinih ekscesnih konfliktnih situacija, da li na području ekonomske saradnje, da li na području političke saradnje, gotovo i kulturne, iako tu stvari možda stoje nešto bolje. Tako da, nažalost, verovatno je i kriza tome doprinela i njeno dalje produbljavanje, jer mi sad ulazimo u drugu fazu, znači dalje prolongiranje krize i ne znamo koliko će sve to trajati. I ja mislim da su u velikoj meri entiteti u regionu izolovani jedni od drugih, da ne postoji dovoljna kooperacija i mislim da u tom smislu ne možemo biti zadovoljni. Nije to, dakle, nije neka optimistička prognoza, ali to je realnost. Potreba naravno postoji, potreba je ogromna, ali te stvari nekako se prolongiraju i mislim da su na dugačkom štapu, da u nekom dugom vremenskom razdoblju će se verovatno morati ići u tom pravcu i da će te promjene i ta međusobna saradnja više biti spolja indukovani od Evropske unije, od njenih činilaca, nego što su to unutrašnje snage, politička elita i druga elita spremne da se samo u onoj meri u kojoj su spolja pritisnute.